Če da ga snimim, samo vrati kod pa. Pusti malo čas. Nema veze. Ajde, bre, ima lopte, evo te. Traži loptu, onako, beži. Pukne ovaj kanap da se smeje malo. Evo ti džuk što nisi išao do kraja. Matere, šta s tom? To je moj kurac. Nešto ne volim. Nešto mu je rekao, što je sve što je sad lena.